E, tako? Ajde, više stavit ću. Stavio sam jeci povez. Dobro, nema nikog. Čekaj da idem prvo. Iskopo je neko, opa. Iskopo je, da. Sigurno se sećate filma koje smo snimili možda već pre jedno nedelju dve. Zakopali smo random stvari svuda po Srbiji i sve stvari su nam poslali osim kompasa. I pogledajte, neko iskopo, tako da apsolutno Goca i ja nismo razbacivali smeće po Srbiji jer sve je iskopano, onda više nije smeće. Da. Ovo je auto, brate, problemi se nikad se ne završavaju problemi. Od ovog puta sam sve ja kriv. Apsolutno nije kletva, a opet problem je na ovom autu. Ovo nije kletva. Ti si mene kletva? Loš sam se bio parkirao i neko mi je podigao brisač. I ja rekao, aj dobro, loš sam se parkirao, pa ću se preparkiram i spustim brisač. I brisač kako je padao, otkači se guma, otkači se taj deo za brisanje. Metal udavi direkt pod penđer. I ovako se rasceta. A što nisam spustio lepo rukom, što spustio? Pa što normalno, samo spustiš ono, ima gumu, neće biti ništa. E, Dario, imaš na kačkijetu. Ne vidi se zbog kiše, evo vidiš, gde, pogledaj, da se vidi malo. Uglavnom tu je pukotina, ne vidi se sad zbog zašto je oblačno jako. Ja, već sam je otišao, mogu nam je ovo pomoći, on bi to znao. A šta će meni već sve, ja se nam, kakva ti me kaže, kakav ti muška radica? Si uspeo? Gde je super lepo? Šta se radi pisanic? Ti da voziš kola, jesi ti šofer? Jesi šofer? Jesi šofer? Ne vidim dozvolu. Brzo daj dozvolu. Gdje je saobraćena? I znam, izgleda kao smo zapostavili hlad, ali hlad je u kavi, zašto on lud? Kad vozimo kolom, skače po šoferci, obično rizikujemo život kad ga pustimo. Ovo je mali njegov. Ovo je mali, brate, ono. Šta god da uradi, samo uzmeš ovako, podigneš ga. I ne se smiri. A lakši od telefona. Znaš koji će danas biti najsmješniji trenutak? Koji? Kad djeca njega upozna. Aj, ostavit će Lazu. Ali je dobar, brate. Čekaj. Znači, stavit ću tačku na vrh, pukutim nim da će da poraste. Ti smetaš god svog smo mi propali, šta sam mi sad upravo radili? Mi merimo koliko je puknuta šoferka. Da. Šta je naš život, brat? Koliko truda, rada, uspeha i ovo je naš život. Imam dva kjera i pukla mi je šoferka. Zašto mi se govorili da si ti krivo za to? Voliko se već povećala pukutina, mi smo otišli 50 metara. Mi kad odemo na auto, koliko budeš vozili 130, ja ne znam. A možda pukne skroz? Ne znam, ali za 5 minuta ćemo biti na autoputu. Još se povećala. Jeste? Da. Znam da ne možemo da prođemo tehnički pregled svojim, da ne da ti odmah znači ono padaš tehnički pregled. Znači morat ćemo da zamenimo kad pad, ali tada će izdržati u žernika, to je pitanje. Ja imam bolje dijem. Zamenimo ceo auto. Evo, ključujemo se na autoput. Nemoj da se dereš tu notu. A šta ako pustim muziku? Sjeti se šta je bilo s čašama, bum, pukne! A šta ako pustim muziku? Neće pušiti muziku, nema šanse. Ne treba nam dodatna vibracija. Evo, sipali gorivo. Pukutina se povećala, međutim, nije kritično, stala je. Iako vozim po autoputu, vozim 130, za sad smo bezbedni. Ti si doma, decko? Koliko jera više voliš Gocu? Oba, isto li im. Jednako ih voliš. Imao sa ovom. Uff, kolono. Evo, ljudi, stigli smo u ženik. Kolono, bre. Moreka mi, noga stoji dugo skupljena onako. Jer kad je opružim, boli me. Kako dugo daš, sad smo 2 sata vozili kola od BG-a. Sad sledi Ecina reakcija, pošto juče, kad je izašao klip, prekjuče kad već, Ece mi je poslala poruke u fazonu, kao ono, ubit ću se sam da ga vidim. E, prvo moram da te ja namestim. I ono, uspravi si stavi ovu kapu kao povez malo. E, tako? Ajde, stavit ću! Stavio sam Eci povez. Znam da zaposlijemo hlada, ali sad ovo je klip u njemu. Da.
Znaš ako mi je falio hlad, brate? On, normalno smo volni hlad. Ja njega jako volim. Oh. Šta kaš, a? Da, to je sad uvijek jer za ovaj. Ja tebe jako volim. Ja idem s vama u Beograd, mene ništa ne zanima, ja želim ovo. Mislila sam da si ružni, ja baš si slala kužio. Ja, kako si? Ja, o bože, kako si zvanak. Bravo. Ju. Ču spava. Hlad, dođi vam. Tu stani. Imam jedan zadatak za tebe. Imam jedan zadatak za tebe. Koliko skačem, a? Kretos se iskake, ne znam gde, idi nađi govno. Denisi govno, brzi Denisi. Denisi govno, ajde, ajde Hlad, Denisi, Denisi. On je mali, on kaki na podu, razumeš, ne kaki na stolu. Ma ne kaki na stolu, idi traži govno. Znači, bolje da smo ga zapostavili nego sad lik. Ja da smo ga zamijenili s Kratosom nego možeš tražiti njegova govora. Kratos? Dakle, evo skill. Daj nam hint, gdje si kakio? Gdje si kakio? Vi ste si mi najni, dobar, gdje si kakio, reci. Welcome to WatchMojo.com. Today we are watching Top 10 Anime Battles, number 1. Kratos vs. Skinner Jaje. I donesi, tam. Lik ode i boji se gleda. Pomiriše i onda pobegne. Šta zbojiš? Pa donesi. Donesi igračku, ajde. Eto, lik se boji igračke, vrat. Lik se boji plastike, vrat. Hladno, ono bukvalno gleda plastiku i povraća, ovaj lik se boji da pipne plastiku. Ajde, ti si bog rata, čoveč. To ti ime. To je kinder jaje, šta zbojiš kinder jajeta? Gdje si ti ulični kjer? Jel bio dobar ovaj ulični kjer? Nezaustavljiv je, a? Ja si otvorila vrata, lik trči po metak, dobro, ne zumis. Ide, di se napolje. Šitamo? Čim se šitamo? Ega je Chunky Boy. Gde si Chunky Boy? Gde si Žiko Chunky Boy? Žiko Chunky Boy, sećaš kad si bio mogo da mi staneš u džep? Čaj, ljudi, ja sam Žika. Ja sam Žika Jazvičar, živojn. Da nisi bio Chunky Boy, sad si Chunkier. Chunkier, gledaj, ti si bodybuilder, ako je hlad, vrate, ako je hlad kjer, ti si bodybuilder kjer. Imam jedno pitanje, da li ste spremni za brzinu? Pred vama se nalazi segment, mi smo odrasli ljudi koji nemaju čist auto. Šta se dešava ljudi? Pozovite nas i možemo da očistimo i vaš auto. Neći, nema šanse, ja neću nikom ništa nikada čistim, ako ne moram. Zašto sam prljava kola, pošto jako se prljava kola? Mi uprljaju se uglavnom kad idemo neka duža putovanja, znači ono idemo, skinemo kletu s drveta, voziš 4 sata u ne znam koliko smerova. I onda mi ne odemo na taj put, usput kupuješ hranu naš, voziš kola, neću da bacaš napolje iz kola, to je debilno. I kao ono, ja staviću tu sa stranjem kad dođem u BG, kad dođem u kući, onda ćemo da bacimo. I onda kada dođem u BG, to bude posle ne znam koliko sati vožnje, i onda ono što, si umoran kao, baci sutra. I nikad ne baciš. I imamo smeće. I to sutra traje 3 mjeseca. I to bukvalno imamo smeće svuda. A znaš što je najgore od svega? Nekad samo bacimo smeće i zaboravimo da ga iznesemo. I kad nismo umorni. Nekad samo nećemo dok iznesemo jer smo lenji. Smeće u vratima. Smeće između sedišta. Ašovi i još smeća, parkinzi i ostale zezancije. Gepek? Gepek ćemo prvo da otvorimo pa ćemo da odlučimo da ćemo pokazati. Oooo, šta je ovo, vrat? Ovo nije katastrofa, katastrofa. Ali, dosta je. Znaš. Hoću da ješ taj keks. Znaš, ovo nije ni smeće, ovo je hrana, bre. Da me imao. Hlad! Dobro.
bila tu. Kao mi njega jurimo još stigne pre nas do sebe. Ja smo napali neredi u dvorištu, ne samo u autu. Samo jedno se nadam, da nećemo napuniti ceo džak smeća. Evo, hlad izgleda plastika. Evo, pao je već i mrak. Tako napravljaš gotovo, što je to nešto lepljivo iznutra, prosto se neki sok bio. Sok se bio prosto. That's disgusting. Ja sam namestio usisivač. Gledajte ovu mašinu, bog te. Potrajaće, potrajaće! Ja, brate, konačno nećemo sramotiti kad nam neko uđe u auto. Svaki put kad nam ulazi u auto neko, joj, znate, izvinite, mi tako kad jedemo nešto, pa mi ostavimo, brate, sad. Sad samo prljavo s polja. Nije da smeći jandraka i gluposti. Ovo mi je najdraže. Na tu nas je bio prosao sok i ne znam kako je bilo, to je sve bilo onako crno šećera. Čekaj, gledaj sad ovo. Smiješ da pipneš, a? Oh my god. Bukvalno već dva mjeseca pijemo vruć sok, zašto znači ono frižder je uništen. I nije bilo toliko puno smeća u jednom autu, samo ovo, pogledajte ono. Kesa se zategla, stane to u jedno auto. O, bog te, baš teško, prvo da podigneš ovo jednom rukom. O, šta ovo ima? Pazi, živite. Vidite, ovo je zivojn. Šta je zivojn? Zivojn čakster. Zivojn znači život. Šta hlad znači? Hlad znači kada vina. Kada vina znači život.